izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Na svečanoj premijeri u Beogradu autorska i glumačka ekipa filma Jorgovani nagrađena je desetominutnim aplauzom i ovacijama. Filmski par Sloboda Mićalović i Ivan Bosilčić vratio se na veliko platno posle više od 15 godina. Ovo je film o glumcima, rediteljima, scenaristima, producentima, o tome kako javnost percipira njihove živote, ali o tome kako oni shvataju i gledaju između sebe. Gošća jutra na Blic je glumica Isidora Janković. Dobro jutro. Isidora, dobrodošla. Bolje vas našla. E sad, koliko se sećate, bio jedan film sa Peterom Sellersom, zove se Party, i sve se, za odnos zabava, sve se dešava u toku jedne večeri, u toku jedne zabave. Takođe, film Jorgovani se dešava isto tako, tokom jedne večeri, tokom jedne zabave, nakon dodele glumačkih nagrada, glumački par igraju Sloboda Mićalović i Ivan Bosičić, a Isidora igra ono što bi se zvalo struggling actor, dakle jednu voditeljku, koja je glumica, zvuči poznato. Dakle, Daniel i Daniela su par voditelja. Šta oni pokušavaju na toj žurci? Tako je. Pa eto, Daniel možda više nego Daniela. Kao svaki mladi glumci, diplomirani, sveži, spremni za rad, žele da se izbore za svoju priliku, da se dokažu kao glumci, da započnu svoj rad koji toliko dugo čekaju. I sad tu se desi još neke stvari. Ali eto, ja mislim da je to jedna velika istina, mislim, za mlade glumce danas, da jako je teško stići do tog prvog trenutka kada ćeš da dobiješ ulogu u kojoj možeš zapravo da se pokažeš. Uglavnom, svi krenu sa manjim ulogama i potrebno je veliko strpljenje prosto da se dođe do tog momenta kada ćeš pokazati svoju veštinu, tako je, zablistati. Reditelj Siniša Cvetić je rekao da je u pitanju žanrovski eksperiment. Šta znači to tačno? Pa, ja bih baš tako opisala njihov način, Davidov i Sinišin, da je to njihov način rada, zato što stvarno ne može da se poredi ni sa čim što je do sad snimljeno, rađeno. Ima razbijanja četvrtog zida, dosta, i to su čak i u sekovanju uradili njihov prvi film. I tu se sve dešava tokom jedne večeri. Jeste, tako je. I prepoznatljiva je ta nota koju su stvorili sada i ja se nadam, ja jedva čekam da vidim šta će sledeće da radi, da će Bog da ću ponovo sarađivati sa njima, ali vrlo su zanimljivi i baš tokom rada meni kao glumici je bilo interesantno što sam imala, da kažem, slobodu u nekom ograničenju. Prosto imaju vrlo specifičan pristup svom radu. I nagledani su, načitani su, jako su inteligentni i onda svo svoje znanje i ljubav stave i u jednu divnu mašnicu. Pa Siniša Cvetić je rekao negde da je film Party, koji sam pomenula malo pre, da mu je bio jedan od inspiracija. Da. Nema puno filmova, naročito na ovim prostorima, koji se baš bave našim profesijama. Dakle, u tom filmu mi vidimo šta su problemi i glumaca koji pokušavaju da dođu do svoje prve šanse, takođe reditelja, scenarista, producenata. Uopšte je zabavno da ljudi koji možda ne znaju kako to izgleda, mogu da vide. Ima jedna scena kada Daniela, odnosno Isidora, izvede nam divan monolog, klasični, a to je... Da, od Puškina, tako je. Da. Pismo Tatjane. Da, tako je. To je možda bila za mene najteža scena da se snimi, jer je toliko apsurdan trenutak. Da, ona govori Puškina na žurci. Tako je. Još je super, mislim, meni je pomoglo da iz lika odradim taj monolog, što je nju blam, mislim, što Daniel, eto, tako toliko direktno traži ulogu svima, ona bi radije da zasluži nešto ili da bude prepoznata. Mislim, to je san svakog glumca da mu neko dođe i kaže gde si ti bio svo ovo vreme. Tako da, pomoglo je dosta, što je apsurdan trenutak. Naravno, publika je divno prihvatila film i sve te žanrovske krivine kroz koje film vozi. Dakle, ima i komedije, ima i melodrame, ima i drame. Sve u svemu jako je zabavno i konačno jedna priča o nama, savremena, i koja se bavi našom profesijom. Tako da verujem da je na setu bilo zabavno, bez obzira što je bilo zahtevno, zar ne? Jeste jako, pogotovo što, kažem, nije ništa kao što sam do sad radila po
stilu, eto. I vrlo je specifična komedija, mislim, ovo je... I što držite kontinuitet jedne noći zapravo. Jeste. To je, pa eto, koliko smo joj snimali, mislim, 18-19 dana, ali je, delovalo je kao da traje duže, iskreno, ali zato što je nekako to, taj snimajući dan traje tako, 12 sati, pa morate da budete tu i ako ne snimate scenu, čekate i tako dalje, ali je sve jako zanimljivo jer gledaš druge glumce koji snimaju scene i nekako održava se ta energija sve vreme na setu i ne možeš da zaboraviš šta radiš, prosto nekako vuče te i inspirišu te njihove scene i eto, zanimljivo je jako, divno, stvarno divno iskustvo. Dotakla si se teme i svog lika, šta možeš da nam kažeš o njoj, kakva je ona? Daniela je vrlo stamena jedna devojka koja drži do sebe, ima čvrst stav i mišljenje. Vrlo je svesna filmske industrije i ne dopadaju se neke stvari, ali takođe ne želi da posustane od svojih stavova da bi stigla do nekog posla koji bi možda ko zna na kakav način morala da postigne. Što i kaže u filmu, ne bih spavala s nekim da bi dobila ulogu, eto jedna od stvari, ali... Pa, ne znam, ja mogu da kažem da sam se čak i pronašla malo sa njom, imam slična razmišljenja. Poistovetila. Ima u stvari više tandema u filmu, jedan ste Jovan Jovanović i ti, dakle Daniela i Daniel, onda naravno glavni glumački par koji igraju i glumačke zvezde, Sloboda i Ivan, i onda treći tandem, meni je jako zanimljiv, to igraju Gordan Kičić i Pavle Čemerikić, oni igraju reditelj i pisca. I sad oni imaju isto urnebesne replike koje su koliko god bile nama duhovete koje smo ispostavili, videla sam i publici, inače gledala sam film na premijeri na festu i stvarno su bile fantastične reakcije, aplauzi, smeh, ima puno muzike u filmu. Da, jeste. Kad zamirišu Jorgovan i Dino Merlin i Vesna Zmijanac, Dino Merlin nam je dozvolio, dao nam je pravo da koristimo pesmu. I tako je, da, meni je zapravo to možda i omiljen tandem Kičić i Čemerikić, jeste. I ima dosta tih odnosa koji, ja mislim da mogu ljudi se pronađu iz drugih sfera, karijera. Ne mora samo da se gleda kroz filmski svet, ali je vrlo inspirativni su ti odnosi. Mislim, meni je recimo njihov odnos bio malo i tužan kroz to što je smešan, zato što je, eto, tako... Dva sveta su se susrela, on je u potpunosti umišljen i siguran u sebi i smatra da sve zaslužuje, a Čemerikić je lik vrlo skroman na zemlji i on je zapravo posmatrač svih tih ljudi. I eto, mislim, stvarno pozivam sve ljude da idu u bioskop, da gledaju ovaj film, jer je namer... Osveženje. Jeste, stvarno. Uživat ćete svakako. I svi su rekli da je jako zabavan. I pravi bioskopski film, tako da idite u bioskop... Tako je. Da pogledate Jorgovana. Isidora, hvala. I vidimo se kad bude neki jubilarni, verovatno će biti neki velika cifra gledalaca, pa ćete doći da obeležimo. Napravit ćemo omaž.